Dobro reči, moje poštovanje i treći dan 24. salona knjige i grafike je za nama. Dakle, salon je ušao u svoj klasičan život, održavaju se promocije ovde u improvizovanom medija centru koji je pripremio Dom kulture tokom trajanja ovogodišnjeg salona knjige i grafike. I danas interesantan program na salonu knjige i grafike, s obzirom da smo mogli da vidimo Bojana Ljubenovića, autora jednog od najčitanijih romana, srpskih romana tokom prethodne godine. U pitanju je delo Da je bolje ne bi valjalo. Radi se o jednoj zaista interesantnoj savremenoj priči koja se dešava u našoj zemlji i siguran sam da su svi koji su pročitali ovu knjigu uživali. Vi ćete u našoj večerašnjoj emisiji moći da vidite naravno i ko su današnji srećni dobitnici u okviru nagradne igre koje organizuje Dom kulture. Naravno, podsjećam vas da su sutra i preko sutra takozvani dečiji dani na salonu knjige i grafike, tako da će, pretpostavljam, tokom sutra i u utorak uživati pre svega naši najmlađi sugrađani, ali i tokom narednih dana priređene su interesantne promocije. Današnje izdanje naše hronike Salona knjige i grafike počinjemo pričom o Bojanu Ljubenoviću. Dakle, kao što ste mogli da čujete, radi se o jednom, pre svega, jako nagrađivanom piscu, savremenom srpskom piscu, ali on se ovde na Salonu knjige i grafike predstavio sa svojim najnovijim romanom koji nosi ime Da je bolje ne bi valjalo, pa vi pogledajte kako izgledala atmosfera tokom večerašnje promocije. Dobroveče i dobrodošli na još jednu promociju u okviru 24. salona knjige i grafike. Zaista hvala vam na vremenu koje ste izdvojili i ovoga puta. Kao što pretpostavljam i sami znate, večerašnja promocija posvećena je delu Bojana Ljubenovića. Mi ćemo ovaj prvi deo zapravo razgovarati o romanu Da je bolje ne bi valjalo. Inače, jedan od najtiražnijih naslova kada je u pitanju izdavačka kuća Laguna za prošlu godinu i jedna od najčitanijih knjiga sa štandova Pirotske narodne biblioteke, pa se zahvaljujem i organizatoru zato što je uspeo da organizuje dolazak Bojana ovde u Pirot. Pre svega, zaista hvala vam na vremenu koje ste posvetili i Pirotskom salonu knjige i grafike. Rekao sam, prvo ćemo pričati o ovom romanu, kasnije ćemo pomenuti i vaše druga dela. Inače, takođe, pretpostavljam da i sami znate da se radi i o jednom jako nagrađivanom srpskom piscu, savremenom srpskom piscu. Evo, pročitat ću: dobitnik nagrada Radoje Domanović, Vladimir Bulatović Vib, Laza Kostić, Zlatna značka, Dositejevo pero. Ovo je šesto izdanje koje je sada. Moje izdanje je bilo četvrto, što znači da prodaje ide poprilično dobro, pa eto da vas prvom na samom početku pitam, pre nego što popričamo o samom romanu, kako ste zadovoljni prijemu? Najprej, Vlado, hvala na mojim lepim rečima i hvala svima koji su došli večeras na ovu promociju knjige, učinili ste mi veliku čast. Meni je prvi put da sam u Pirotu, nikad ranije nisam došao, iako moji koreni vuku iz ovog juga Srbije, ali iz nekog razloga se eto desilo da nikad nisam stigao do ovde. Stigao sam do Bele Panke, ali nikad nisam stigao do Pirota. Evo, sad se to promenilo. Drago mi je da sam ovde i drago mi je da vidim ovaj salon knjige. Drago mi je da knjiga u Pirotu živi. Knjiga se pokazala kao vrlo vitalnom, čak i u najtežim vremenima. Tako da mi je drago zbog knjige, drago mi je zbog nas i nadam se da ćemo se večeras lepo družiti. Dakle, kada govorimo o ovom romanu, radi se o jednom od zaista najzabavnijih dela koji se pojavio kada je u pitanju srpske književnost u poslednje vreme. To je priča o životu Ivana Bogdana, čoveka glavnog junaka, koji je, kako sam kaže, i on pisac u pokušaju, s obzirom da mu je to bila jedna od želja da postane pisac, ipak nije uspeo, na kraju je postao copywriter, kako se to sada moderno kaže, čovjek koji radi u marketingu. Priča je i tragična i komična, ali nekako i zaista sjajno oslikava našu svakodnevnost. Pa jeste, čudan je put kako je došao do tog romana. Ja sam prethodno u srpsku književnost ušao aforizmima, što za odrasle, što za decu, satiričnim pričama, romanima za decu, pa onda epistolarnim romanima, od kojih je najpoznatija ovaj Pisma iz Srbije, potom isto je epistolarni roman Srbija, Bog ti pomogao, i onda se nešto od mene očekivalo da se u Laguni pojavim sa jednim klasičnim romanom, znači sa romanom koji ima klasičnu formu romana.
Ja sam o tome razmišljao još mnogo godina ranije i želeo sam da se upustim u te vode, ali što zbog svoje urođene lenjosti, što zbog nekih drugih stvari, ja to nisam učinio. Još pre 15. godina se rodila ideja za jednu ovakvu knjigu, a povod je bio, u publici su uglavnom dame, ali ja ću vam sad ukratko objasniti o čemu se radi. Dakle, 1990. godine tadašnja Jugoslavija igrala je u četvrtfinalu svetskog prvenstva u fudbalu u Italiji. I tadašnja Socijalistička Federativna Republika Jugoslavije sa svim igračima iz Slovenije, Srbije i Hrvatske. I mi smo tu igrali jednu utakmicu protiv Argentine, za koju je igrao slavni Diego Armando Maradona. Igrali smo sa 10 igrača, igrali se na produžetke, igrali smo sa 10 igrača gotovo celu utakmicu, jer nam je jedan od igrača isključen, čuvar Maradone. I za divno čudo mi smo stigli do penala. Nismo primili gol, iako smo imali igrača manje. I u penalima smo čak, je naš golman odbranio Maradoni penal. Imali smo dva penala viška, znači očekivalo se da prođemo u polufinale. Nažalost, dosadilo se ono što se uvek nema u sportu, dešava baksuz, znači neki potero, i mi smo tu utakmicu izgubili. To je bilo negde u junu 90. godine. Mnogi tadašnji, a i sadašnji zaljubljenici u fudbal, a i političari tvrde i razmišljaju dan danas šta bi se desilo da smo mi tu utakmicu dobili. Da li bi smo imali taj rat ili bi smo na krilima te euforije, možda i osvajanja svetskog prvenstva 90. godine, mi održali tu zemlju i izbjegli rat. Odnosno, to neko naše jugoslovenstvo zajedno na krilima tog svetskog šampionata možda bi se svima probudio taj patriotski poriv i mi izbjegli rat. Ja sam o tome vrlo često razmišljao jer sam tu utakmicu gledao, naravno, uživo, bavio sam se fudbalom i uvek mi je to neka rana. Svaka generacija Srba ima neku svoju ranu u fudbalu, da li je Mijata Prečka ili ta 90. ili ne znam šta već. I onda sam razmišljao, hajde da napravim jednu knjigu o jednoj paralelnoj istoriji, o tome kako, šta bi se desilo sa nama svima i sa našom zemljom da smo mi u stvari tu utakmicu dobili. Ja sam počeo da pišem tu knjigu, ali se sticajem okolnosti je nikad nisam završio. I taj rukopis je ostao negde da stoji u nekoj ladici i dugo godina ja sam umeđu vremenu pisao što za odrasle, što za decu, bavio sam novinarstvom i raznim drugim stvarima. Međutim, onda je došla ova nesrećna bolest, ova korona pre dve godine i svi smo bili u tom nekom karantinu, onako poprilično nekom komplikovanom emotivnim stanjima. Svako je izgubio nekog od prijatelja, rođaka ili ne znam. Ja sam imao isto jednu tragediju u porodici i bilo mi je očajnički potrebno da nešto napišem da sebe razveselim. Prosto da sebi dam nešto lepo. Onda sam se vratio tom rukopisu koji sam pisao pre 15 godina i vidio sam da malo se šta od toga može iskoristiti, ali je bila neka dobra potka koju sam već tada zamislio, a to je da je glavnog junaka prevalila žena. To je jedna prozaična stvar koja se dešava vrlo često i u životu i u književnosti, češće u životu nego u književnosti, ali je meni bilo interesantno da tog jadnička, tog nesrećnog, kako vlada reči Ivana Bogdana, tako se zove taj jedan nesrećni čovek, običan, tipični čovek koji ima nekih, ima suprugu, ima dete, radi posao koji ne voli, ima kredit za stan, a jednog trenutka vraća se svog posla neplanirano i zatiče ženu u krevetu koju jako voli, Milicu svoju, najviše na svetu je volio, zatiče u krevetu sa nepoznatim i što još gore, veoma mladim muškarcem. I onda sam ja u narednih nekih 40-50 strana stavljao na muke tog jednog čoveka, na razne, kad je on to video, pa šta se posle sa njim desilo. On je jedino u svoju odbranu što imao da kaže jeste taj njegov humor. Znači, humor čoveka kome se desilo tako, srušio mu se čita svet. On se branio humorom. I sad ja sam u jednom trenutku shvatio da to ne može da bude ozbiljan roman. To nije književnost. Dobro sam se ja zabavio, stavio sam tog čoveka na muke, smejao sam se ja sa njim, sa tim njegovim mukama, međutim, to nije dovoljno za jednu ozbiljnu knjigu i onda se u meni probudio taj satirični nerv, bez koga ja ne mogu, evo, već više od četvrt veka, počeši od aforizama pa nadalje. I onda se ta jedna knjiga koja je počela vrlo tako prozaično pretvorila u jednu satiričnu
satiričan prikaz naše društvene stvarnosti u poslednjih 30 godina i ja sam pokušao da kroz taj prikaz objasnim zašto je došlo do raspada jedne porodice. To mi naravno nije bilo dovoljno, nego sam tog jednička stavio još veću muku, da je on otišao u neki triler, da se zamerio nekim ozbiljnim ljudima koji mu prete smrću i njemu i njegovoj porodici. Tako da sam napravio jedan svojevrsni književni jeres, ja sam pomešao nekoliko žanrova u ovom romanu. Od ljubavnog romana, preko satiričnog romana do trilera. I ja sam tu utkao ta tri tkanja, ako neko zna šta su tkanja, to su Piroćanci. Dakle, tri tkanja ima u tom romanu, jedan satirični, jedan ljubavni i jedan triler. I ja sam toliko me uhvatila radnja tog romana da ja nisam spavao noćima, ja sam se budio nešto u 4 ujutru, u 3 ujutru da dopišem neke dijaloge. Moja žena mislila sam popolno poludo, dodušao na misli to je odranije, ali tad je bila definitivno i bila sigurna. I kada sam završio ovu knjigu, ja sam bio potpuno iscrpljen i ja sam rekao da ovo više ne mogu dalje. Ovo je to, u ovom trenutku moj maksimum što se tiče knjige. Predao sam tu knjigu svom uredniku u Laguni i rekao sam otprilike, to je to. Ili će ova knjiga doživjeti uspeh, ili će se pokazati da ja nemam šta da tražim u žanru romana u Srbiji. Na moju veliku sreću, pokazalo se da su čitaoci zavoleli ovu knjigu, da im je vratila osmeh na lice i da je doživjela veoma veliki uspeh. To je knjiga koja je po prodaji prošle godine bila u samom vrhu u Srbiji. Doživjela je do sada 6 izdanja, ali to 6 ozbiljnih izdanja, na jedno izdanje, ne znam, 3-4 hiljade primjeraka, što je za srpske prilike veoma dobro. Tako da, eto, tako je ta knjiga nastala. Ja ću vam kasnije pročitati jedan odlomak iz te knjige, iako je jako teško predstavljati knjigu. Znate, ja kad predstavljam svoje satirične priče ili, ne znam, aforizme, ja vrlo mi je lako, ja pročitam 15 aforizama i ljudi shvate o čemu se radi i onda se mi ti lepo se nasmijemo i zabavimo se, i slično je i sa nekim dečijim aforizmima ili satiričnim pričama. Međutim, predstaviti roman, a ne otkriti ljudima o čemu se rade, je jako teško. Tako da ću vam ja pročitati jedan ili dva potpuno neutralnih odeljaka iz ove knjige, da prosto malo možda samo mirišete radnju ove knjige, ali ne i ni sve što su njoj dešava. Ja sada pre čitanja samo pitaću vas i što. Vi ste se odlučili da priču o ovoj porodici, o životu glavnog junaka, na neki način pričate i kroz ovaj savremeni deo, sve ono što mu se dešava danas, ali i kroz određene flashbackove koje ste direktno birali uz određene istorijske periode. Kako ste pravili tu strukturu romana? Pa, moja želja, Vlado, bila je da objasnim zbog čega, zašto je jedna žena koja voli svog muža i on nju voli, celo života su se volili od svojih studentskih dana, zašto je došlo do toga da ona njega prevari? I to sam pokušao da objasnim, stao sam ne na njenu stranu, nego sam pokušao da objasnim našim društvenim istorijskim kontekstom. Zašto jedna srpska porodica doživljava jedan takav slom? Da bih to uradio, ja sam morao da se vratim barem 20-30 godina unazad, u nekoliko tih flashbackova. Prosto je to bilo neophodno. Neke stvari mi prelazimo preko nekih istorijskih momenata vrlo lako, kao društvo, kao pojedinci. Zašto? Pa zato što nam se istorija događa svaki dan. Nama se istorijski događaji dešavaju bukvalno na nedeljnom nivou. Ako pogledate dnevnu štampu, ako pogledate neke konferencije za štampu, ako pogledate vesti, vi ćete vidjeti da mi imamo najviše istorijskih događaja po glavi stanovnika. Nažalost, naši istorijski događaji traje otprilike nekoliko dana, posle nekoliko dana više se niko ne seća. I mi imamo ono nevjerovatnu količinu istorije. Mi imamo na godišnjem nivou više istorijskih događaja nego jedna Švedska za 100 godina. Tako da nije ni čudo što mi to sve zaboravimo jako brzo i što nam se neke čak i nenormalne stvari posle izvesnog vremena učine potpuno normalne. To nije dobro za jedno društvo, ni za pojedince. I to se sve odražava na nas, iako to mi u prvom trenutku možda i ne primećujemo. I onda sam ja bio prinuđen da na neke stvari, neke, podsjetim svog čitaoca, moram da vam kažem da politike u ovoj knjizi nema mnogo. Ima je tek onako u nekim tragovima, kao neki kameni međaši, s vremena na vreme se pojavi nešto što će vas podsjetiti da se nešto nama zaista desilo. Ali ima, kažem, sasvim dovoljno da bismo možda mogli da naslutimo zbog čega je došlo
do te situacije zbog čega je ovaj moj jadničak Ivan Bogvan tako nagrabusio. Tako da, zato sam se ja vratio u to. Zamolit ću vas sada da pročitate, pa nastavit ćemo priču. Moram da se upozorim samo da ovo što vam čitam malko je duže, može traje 7-8 minuta, pa ako nemate strpljenja, slobodno. Probao sam da skratim, ali zaista nisam uspeo. Ako se neko žuri na voz ili na nešto, slobodno otiđite. Ovo odlomak se odnosi na to kako su se Ivan Bogvan i njegova Milica uopšte upoznali. Upoznao sam jedne srede, oko 6 sati uveče. Sećam se toga kao da je juče bilo, bio sam još student i živao sa Stojankom i Radmilom u našem stanu na Novom Beogradu. Radmilo je inače moj otac, čije ime u instrumentalu ume da napravi zbrku ili dobru zajebanciju u zavisnosti od toga kako ko gleda na to. Nešto kao Vanja ili slično. Roditelji baš umeju da sjebu svoju decu dajući im glupova imena. Bio je mart, pa smo Kepa i ja učili za aprilski ispitni rok. Dobro, lažem, on je došao da učimo, ali smo posle prva dva piva počeli da igramo igricu na kompjuteru i završili tek pred zoru. Igricu, naravno, a ne učenje. Onda je on otišao kući, a ja sam zaspao mrtvim snom. Pucanje na virtualnom neprijatelja baš ume da iscrpi čoveka. Sljedećeg dana probudio sam se oko 5 popodne. Bilo mi je malo čudno što me Stojanka nije iscimala ranije. Ona je jedna od onih majki koje veraju da deca mogu da umru od gladi u snu. Ovoga puta međutim nije ulazila, niti mi je poturala vruće prženice pod nos. Uvukao sam se u farmerice i posegnuo za kutijom cigareta, a onda na svoj užas video da je prazna. Morat ću da izađem, shvatio sam i sasvim se obukao. Otvorio sam vrata svoje sobi i na kraju hodnika ugledao roditelji kako netrmice gledaju televizor. Pokazao sam Arsi da me prati i šmugnuo napolje. Arsa je bio naš pas, crni maltezer. U stvari, ne baš naš. Stojanka ga je mesec dva ranije pronašla izgubljenog i pokislog kako se vrzma oko kontejnera i donela ga u stan. Moram da priznam da nisam baš bio oduševljen time, 20 i nešto godina sam bio sin jedinac i nije mi prijelo da u tim godinama moji roditelji dobijaju prinovu. Prvih nekoliko dana po okolnim banderama i izlozima lepio sam obaveštenje o tome da je naša porodica našla izgubljenog psa, ali sam ubrzo odustao. Neko ih je revnosno skidao i cepao. Bio sam ubeđen da to rade Stojanka i rade, ali nisam imao dokaza, bili su vešti kao skojevci u okupiranom Beogradu. Tako je Arsa ostao kod nas. Malo sam mrzao tog psa, hranili su ga i pazili bolje od rođenog sina. Meni su brojali svaku kupljenu paklicu cigareta, njemu su kupovali veštačke kosti i hranu u granulama. Maltezer nije studirao svetsku književnost i džeparac mu nije zavisio od broja položenih ispita. Kao i svaki mlađi brat, Arsa se odmah vezao za meni i nije propuštao priliku da me prati gde god da krenem. U neku ruku bio sam mu idol. Bio je dobar osjećaj nekome biti uzor, pa makar i malom, čupavom psu. Te večeri spustili smo se liftom i Arsa je odmah zapišao točak komšinog Stojadina. Ništa se nije desilo. Ni Novi Beograd više nije što je bio, pomislio sam. Samo 10 godina ranije vlasnik automobila, verovatno zastavnik u penziji, iste tetice bi sa svoje terase izrešetao Arsu i tako ga odučio od zapišavanja filmu. Kad je završio, krenuli smo dalje. Nisam ga vodio na povodcu, dajući mu šansu da se izgubi, ali on bio previše pametan da se odrekne hraniteljske porodice. Tek mnogo godina kasnije sam primijetio da je naš blok mnogo tiši nego obično. Prišao sam kiosku i kroz šiber bez reči fići gurnu zgužvanu novčanicu, a on mi je bez reči dodao paklicu Winstonu. Obično bi promrljao nešto tipa umrećeš od raka do 30. Ali ovog puta nije rekao ništa. Pažljivo je slušao nekakav tranzistor prislonjen uz uho. Ko igra? Upitao sam ga misleći da sluša prenos neke utakmice, ali mi je prodavac samo nervozno odmahnuo rukom. Nisam dalje insistirao na odgovoru, uvežbanim pokretom otvorio sam paklicu, zapalio cigaretu i duboko udahnuo prvi dim. Tada sam je spazio. Sedela je na zidiću i plakala. Još jedna provincijalka koju su izdžeparili u busu, pomislio sam. Nije bio prvi put da vidim takav prizor. Iz svojih dalekih zavičaja, u unutrašnjosti,
Dolazile bi u Beograd s nadom u očima, nosile bele starke i izvlajhane farmerice da bi se lakše uklopile u okolinu, ali bi ih beogradski mangupi ipak lako prepoznavali i džeparili naplaćujući im tako taksu za boravak u Velegradu. Ova je bila baš lepa. Imala je crnu kosu vezanu u konjski rep i kariranu košulju zategnutu preko grudi. I plakala je. Iskreno, duboko i bez stida. Suze koje su joj se u talasima slivale niz lice nije ni pokušala da obriše. Uzmi, rekao sam, prišavši joj. Nastavila je da plače kao da me nije bilo. Uzmi, ponovio sam pružujući joj novčanicu od 50 dinara. Biće dovoljno za autobusnu kartu. Odžeparili ste, zar ne? Zašto su morali da ga ubiju? Prošaptala je kroz jecaj i dalje me ignorišući. Koga su ubili? Pitao sam još uvijek držeći iskruženu ruku. Ubili su Zorana, rekla je prvi put me pogledavši kroz pokisle trepavice. Stajao sam kao kreten pokušavajući da dokučim o čemu ova djevojka govori. Pogledao sam u Asu, ali ni on nije imao pojma. Kog Zorana, na kraju sam morao da pitam. Nova bujica suza potekla iz njenih crnih očiju. Ubili su Zorana Đinđića, rekla je gotovo besno. Valjda znaš ko je Zoran Đinđić. Onaj što brzo priča, rekao sam više kao konstataciju nego kao pitanje. Koga je ubio? Kriminalci, eto ko? Rekla je obrisavši rukavom slinu koja je curila iz nosa. Ne baš lepo ponašanje na prvom sastanku, mora se reći. Sad je sve propalo, rekla je malodušna, onda se zagledala u mene. Kako je moguće da ti nisi čuo za to? Ja treniram stoni tenis, rekao sam. Pojma nemam zašto sam to rekao. Tim pre što to nije bila istina, stoni tenis sam trenirao još kao klinac. Reket u ruke nisam uzeo nekoliko godina. Smatrao sam valjda da ljudi koji igraju ping-pong mogu sebi da dozvole luksus da budu neobavešteni. Oni su i onako čudaci, žive u svom svijetu i niko ih ne razume. Srećom, izgleda da je prečula moju opasku o stonom tenisu. Imaš li maramicu, pitala je. Nisam imao maramicu. Bilo je dovoljno pederski što sam u sred bloka šetao Maltezera, još da sam sa sobom nosio maramice, bilo bi stvarno previše. Ponovo sam prišao kiosku i od Fiće zatražio pakovanje papirnih maramica. Opet me uslužio bez reči. Na njegovom tranzistoru išla je neka tužna muzika. Tek tada sam primetio da na ulicama ima vrlo malo ljudi. Negdje u daljini čulo su se policijske sirene. Bilo je čudno tiho. Vratio sam se uplakanoj devojci i pružio joj maramice. Šta sada? Pitao sam. Sada ništa, reknula je. Sad smo sjebani, za uvek. Neko vreme smo ćutali. Ona je naizmenično punila svoj nos i praznila ga u moje maramice. Hoćeš da idemo zajedno na sahranu? Pitao sam. Podigla je glavu i svojim crvim očima se prodorno zagledala u mene. Ti baš nisi normalna, rekla je. A u okviru naše hronike, redovna rubrika je kada predstavljamo i ko su dnevni dobitnici velike nagradne igre koje organizuje Dom kulture svakoga dana. Dakle, svakoga dana su ona dnevna izlačenja, a poslednjeg dana salone knjige i grafike dobit ćete i saznaćemo ko je od naših sugrađana dobio i one najvrednije pakete sa knjigama. I večeras ćemo na našem 24. salonu knjige i grafike izabrati još 5 vouchera. U pitanju su vaučeri od po 1000 dinara za kupovinu knjiga na našem salonu knjige i grafike. Prvi dobitnik je Vukota Ilić 060-70-64. Drugi dobitnik vaučera od 1000 dinara za kupovinu knjiga na našem salonu knjige i grafike je Danica Zlatković 066-94-4. Sljedeći dobitnik vaučera od 1000 dinara za kupovinu knjiga na salonu knjige i grafike je Saša Đorđević 065-6776.
još jedan dobitnik nagrade od 1000 dinara, vaučer od 1000 dinara za kupovinu knjiga, je Monika Panić, 065-4664. I poslednji dobitnik za večeras, vaučer od 1000 dinara, je Jelena Panić, 063-8649. Čestitamo srećnim dobitnicima, pozivamo ih da dođu ovde na štandu Medija centra na samom salonu knjige i grafike kako bi podigli ove vaučere i kako bi mogli da kupe knjige na našem salonu knjige i grafike. Još jedna promocija u okviru 24. salona knjige i grafike, jedno pirotsko izdanje, naime udruženje, pravoslavno udruženje Vladika Vasilije Kostić objavilo je ovo jednu jako interesantnu knjigu, Sabrani spisi. U pitanju je patrijarh Arsenije III. Čarnojević. Na početku da vas pitam šta je ono što karakteriše ovo izdanje i šta sve ljudi mogu da nađu ovde? Izdanje karakterišu pre svega pisma našeg patrijarha, koja su nastala u jednoj teškoj epohi za naš narod. Patrijarh Arsenije III. Čarnojević je ostao poznat kao neko ko je predvodio prve seobe u jako teškim okolnostima za naš narod i pored duhovnog vođe i patrijarha mora da preuzme ulogu uopšte i brige za celokupni narod koji je se kretao putem Save i Dunava. Naš narod se u tom vremenu zatekao u teškim prilikama da mora da beži, napušta svoje ognjišta i ide u nepoznato. To nepoznato je donelo nešto novo u susretu nekada naše slavne Pećke patrijaršije i pravoslavne vere sa zapadom. Dakle, ako gledamo danas i možemo da vidimo neki paralelizam u geopolitičkom smislu, uvek je bilo pitanje, dakle, između istoka ili zapada. Kad kažem istok, u tom smislu moram da kažem jasno da je to pravoslavno opredeljenje i kad kažem zapad, moram da kažem da je to ono katoličko ili rimokatoličko opredeljenje koje je vršilo strahovite pritiske na naš narod preko Save i Dunava. No, naši su znali za svoj identitet, za svoju tradiciju, svoju kulturu i nikada je nisu napuštali, makar bili i spremni na tešku žrtvu. U ovom sadržaju, dakle, knjige, iako su sami spisi Arsenija poznati, međutim, naravno, historiografija njih dobro poznaje. Međutim, sabranje ovih spisa ima jedan drugi cilj, poseban cilj, a to je da to postane na neki način sastavni deo našeg kulturnog i obrazovanog poretka, gde će naš narod da pamti svoj identitet, dakle to nije samo spomenik ili pominjanje kulture, identiteta i pravoslavlja, već da vidimo kako se može opstati i u najtežim okolnostima. Moramo naglasiti nešto vrlo važno, a to je da je tada bilo iznuđeno da naš narod mora jednostavno zbog austrijsko-turskog sukoba, a naš narod kao slobodan narod se priklonio tada austrijskoj vojsci, ali zbog eto gubitka rata austrijske vojske morao je da beži sa svojim patrijarhom i da sačuva svoj identitet, a Karlovačka mitropolija, a potom i Karlovačko-Beogradska mitropolija je postala nosilac našeg kulturnog i duhovnog identiteta i kasnijeg oslobođenja Srbije i utemeljenja srpske države i državnosti. Već sutra počinju i takozvani dečiji dani koji su redovni u okviru održavanja salona knjige i grafike, pa će tako biti i sutra i preksutra, s obzirom da će se tokom prepodneva družiti pre svega pirotski osnovnoškolci sa svojim piscima. Sutra od 11 časova i od 12 časova dupla promocija organizovaće je Dejan Aleksić, koji će se družiti sa pirotskim đacima, a posle toga od 19 časova možda i centralna promocija tokom ovogodišnjeg salona knjige i grafike, s obzirom da se radi o zaista jednom velikom jubileju, 100 godina od rođenja Duška Radovića, jednog od najznačajnijih srpskih pisaca. Biće predstavljena monografija koja je urađena specijalno za ovu priliku. Ja mislim da će ovo biti čak druga promocija tek u Srbiji, s obzirom da je jedna održana u Beogradu. Gost pirotskog salona knjige i grafike biće i sin Duška Radovića, Miloš Radović, jedan od naših najpoznatijih filmskih reditelja i scenarista.
pored toga sa njim će biti i Zorica Hadžić koja je i priredila ovu zaista značajnu monografiju, tako da zaista dosta razloga da i sutra posjetite Salon knjige i grafike, a naravno Hronike pratite i u okviru redovnog programa regionalne televizije Pirot. Prijetno!